Ja sam siguran da Conor pola stvari koje priča ne misli. E, zašto ja volim Diaza? Diaza volim zato što on ti jebe mater, ali on to misli i on će ti je jebat. On kad to kaže, on ide. Znači, on je spreman poginuti u onom ringu. Nick i Nate Diaz su spremni poginuti i ono, i zato njih volim. Jesu ti oni najdraži? Da, Nick, Nate Diaz, ono, Rose nama i nas mi je isto pravo draga, ona mi je ono, Što ti super. reći ide? Slaže se, jel? Slažem se. A zgodna je Rose. A jasno. Rose je da se ono, da nije ono baš obrijana i da nema, baš se fura na dečkića, inače je top komad. Ma ona je meni, ne znam ako si gledao Stranger Things, jesi gledao možda seriju onaj, Nisam. ma e, liči na ovu jednu glavnu malu glumu, ma gledaj seriju, vidiš, dobra je prava. Pogledat ću. Onaj, ako stigneš, naravno. Onaj, ne znam, meni je to, recimo kod Conora McGregora smo sad vidjeli da zapravo on sve ono što priča, da on spreman napraviti sve, I will die in this cage, ovo ono, ma mislim, šta se na kraju desilo, on je jedva čekao da se ta borba završi. Ne, on je izuzetno proračunat. On je, kako se to kaže, oportunista čovjek i ja takve... Znaš kad sam ja skužio da on oportunni, sad sam te prekinuo, kad je primio prvi teži udarac, odnosno nije baš prvi, drugi, treći od Nate'a Diaza u prvom meću. Uvijek viš da idem da me zadaviš. Znači ono, rušenje spola ovaj, kaveza, ono, i ono, i sad je isto protiv Khabiba. Ma nije se ni branio čovječe. Ono uopće nije bilo pod grkem, pa njemu su ruke bile dolje, znači nije se uopće branio, šta će ti ruke dolje, prijatelj, možeš tu zaštitit se, možeš tu, znači on je pustio to, drugo čim ga stisnu, uopće nije bilo ispod, da ga je išao na neck crank i ovaj odmah. Ma ne, da se razumijemo, neck crank je jeben, jeben je neck crank, ali znaš šta je fazon? Ti se ne braniš od neck cranka pa ovako, da, znači ovo nije odbran od neck cranka, ovo je zatvorska pozicija, ovo nije onaj, zatvorska. Da, mislim ono što on radio, to ne nije, guzio se. Ma eto, bukvalno, to je on napravio i bukvalno je pustio da ga samelje čovjek, eto, ono, ne kažem ja, on je možda onaj, ali on je takav lik, on ovo ne vidi, on ovo ne vidi kao da ga je nešto srušilo, on njega boli briga, on će se vratiti i vjerujte mi da će se on isto boriti koji prije, jer on je takav lik. On je ono jednostavno proračunat, ekstremno proračunat, čovjek i zna tačno kad treba i šta reći, ali upravo zato mi se ne sviđa, ja ne volim proračunate ljude i volim Diaza upravo zato što možda ima malo manje mozga od njega, ali je čovjek ono... Znači, što ću ti ja reći, nisam baš siguran pa da li ima manje, oni su... Ne. Kad ti pogledaš njih i poslušaš... Da, što oni... Ti deći su jako pametni, jako pametni. Ma naravno, samo što oni nemaju te socijalne, ono, nisu socijalni. Pa divljaci, izgleda. Ma jebi ga, ono, tako su odrasli. I ono, njemu je to ono, standardno da on kaže, ej, stock the motherfucker, ko to kaže, ono, ti dođeš u borbu i neko ti kaže, no, Stockton, šta, o čemu pričaš, i frajer te šamara, ono.